Najavljivali smo ga od početka Grand magazina i on nam se pridružio, gospodin Miroljub Petrović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i dobrodošli, ponovo kod nas. Da li to znači da vam je sve bilo u redu prošli put kada ste sedeli na tu kauču? Ja sam bio zadovoljan, ne znam da li ste vi bili zadovoljni. Mi smo prezadovoljni i baš smo na početku Grand magazina rekli da nam nekako sa vama ni sat vremena nije dovoljno. Što onda da napravimo neko... Da napravimo emisiju za nas. Da bude ono popodne, ono kako ide ono... Posle ručka, par sati. Ali opet niste procenili da li smo princeze, s obzirom da ste rekli da ćete nas zvati na vaše imanje, od toga ništa. Ja sam vas pozvao prošli put, a to što vi niste došli... To je naš problem, pa je. Mi nismo znali adresu, Miroljub. Ne znate, samo ukucate u navigaciji Miroljub Petrović, odmah vas tamo dovede kod mene, bazen, šljivik, razumete. Evo sad, ovo je moj komšija, nisam ni znao, skoro sam saznao, napravio bolji bazen nego ja, napravio neki vodopad. Je li ima to takmičenje ko će danas da napravi bolji bazen, bolju kuću? Ne, mi se takmičimo ko će bude gostoljubiviji, ko će bude ovako bolji domaćin da privučemo te princeze koje su zainteresuju. Znači, takmičimo se u onim drevnim srpskim veštinama i na taj način, znači, mi ne promovišemo onaj koncept da se nabacujemo devojkama, da nešto se, da pričamo lažne priče, nego da svojim delima pokažemo da smo domaćini, da... Da ste vredni, sposobni. Da smo vredni, da ćemo našim ženama, odnosno princezama, da omogućimo sve što im treba. Jer dva najvažnija pitanja koje mi stalno postavljamo ženama, to je dira li te ko, fali li ti što? Znači, da te dira neko ili ti nešto fali? Ako ti nešto fali, odmah ćemo to da regulišemo. Znači, jer ovaj svet propada zato što muškarci ne ulažu u žene, a žene su najvažnija... Nešto najvažnije što je Bog stvorio, kad pogledate u Bibliji, kad je Bog stvarao, kruna stvaranja je bila žena. Na kraju stvaranja je Bog stvorio ženu. Ali muškarci koji vode ovaj svet i postavljaju zakone, oni mnogo ne brinu o ženama i ovaj svet propada. A zašto se sve to promenilo? Zato što su se muškarci pokvarili. Vi kad pogledate u Bibliji, zašto je... Jesu se i žene pokvarile? Pa znate kako, žene se prilagođavaju muškarcima. Žene moraju da bi žena opstala u ovom svetu. Ona mora da bude ili pod zaštitom gazde ili pod zaštitom muža. Sad, pošto vi nemate muževe, ovi što se izjašnjavaju da su muževi su nesposobni. Ma to nisu muževi. To nisu muževi, iako oni kažu mi smo muževi. Ma kakvi muževi? Nema tu, teško ćete, i danas je veliki problem da devojka nađe stvarno muškarca, uglavnom su to prevaranti koji se lažno prikazuju. I onda su žene u velikom problemu i onda se one prilagođavaju, znate, i onda šta će? A šta će reći sad one samostalne žene koje insistiraju na tome da budu samostalne, bez pomoći muškarca, bez gazde, bez muža? Nije nikakav problem, oni mogu to da izaberu. Ali naš misija dobrih muškaraca je da pokaže takim ženama da je ovo bolja opcija. I kaže, evo vidi, ti si samostalna žena, imaš privatan biznis, imaš pare, svoj auto, imaš kuću. Imaš i dete. Pa sad imaš dete, a ne viđaš ga, razumeš? Mislim, to je malo problem. Jer ne može žena da radi posao i da bude sa detetom. Onda dete neko drugi odgaja. Aha, znači ako je porodična žena, ona ne treba da ima posao. Ne, nego gledajte, mi sad ovde napravimo koncept. Evo vi pogledaj, možeš da budeš žena biznismen, možeš da se baviš čime god hoćeš, ali možeš da budeš i majka, ali ne da budeš samohrana majka, nego ja kao muž ti obezbedim i da budeš majka. Evo danas me zove jedna žena, ima strašnih problema, ne može da spava, problem sa štitnom železdom. Ja kažem, a ja čujem u pozdini deči glas, rekao je, imate vi dete? Kaže, imam ćerkicu od 10 meseci, pa vam pomaže neko u kući? Kaže, ne pomaže ja sama. Znači, ona mučenica sve u kući sama radi, razumeš, dete se noću budi i kako ona da bude zdrava. A ovako ona se uda, ima muža, sve ovo radi, i biznis i ovo, ali muž je obezbedi, evo, ko će ti pomaže. Ja sećam kad sam se ja oženio, ja nisam znao šta su deci. Kad sam ja vidio ono koliko je dete zahtevno, ja ženu poslao u drugu sobu, pozvao taštu, rekao je, ti ćeš noću da budeš sa bebom, žena spava tamo, ja spavam u petoj sobi. I onda žena možda se odmori da se naspa i sutra ona možda se bavi nečim što ona voli, a može i da se posveti detetu. A kad je žena 24 sata sa detetom i kuva ručak, ovako moja tašta kuva ručak ili dovede drugaricu, ona radi fizikaliju, čisti, a moja žena može da se posveti sebi. A šta ako tašta radi? Pa ako ne može tašta, onda jetrva, prijateljica, iznamim ženu. Neko mora, da. Ali ja ženi kažem, evo, reci šta ti fali, fali li ti što? Fali mi... Ne mogu sama, važi. Koliko ti treba žena? Jedna, dve, tri. Ova će da kuva, ova će da čisti, ova će da pere bebu. A Miroljube, da li to znači da muškarac koji ne može sve to da obezbedi ili možda nema sredstava za to je muškarac koji je nesposoban? Tako, on nije sposoban za ženitbu. Znači, on ne može da se ženi. Po starim zakonima vi niste mogli da se
ženite ako sve ovo ne možete da obezbedite. Ali vidite, ako danas to žena sve zahteva, onda kažu za žene da smo mi prezahtevne, da smo razmažene, smo neke sada... To kažu kilavi radovani. Oni tako prebacuju odgovornost. Jer šta je glavna osobina kilavog radovana? Da mu je žena za sve kriva. Tako. Evo, viš, moja žena ne valja, evo, stalo me maltretira, skače mi po glavi. Pa žena ti traži elementarne stvari u kući, čovječ. Tako je. Šta ti ona skače po glavu? Po glavi. Nisi trebao da se ženiš kad si... A ovamo su u kafiću se pravio, ma ja ću ovo, ja mogu ovo. Ali kako ti tako, ti polu muškarci, polu muževi, pa možemo slobodno reći kilovi... Radovani. Nikakvi radovani, da. Kako oni imaju danas i švalerke, jednu, drugu, treću, pa i ženu? Pa to je zato što su nesrećni. Jer čovjek koji... Čovjek koji iznajemljuje švalerke, to je najbolji termin. Iznajemljuje. Pa jesu, to je iznajemljivanje, to nije njegov. Gledajte, ono što može da drži u vezi muškarca i ženu, to je duhovna kopča. Ako nema te duhovne kopče, nego postoji samo telesna strast, ta veza mora da pukne. Znači, mora da postoji nešto više od telesnosti. I telesni odnos ne može da bude zadovoljstvo ako ne postoji duhovni odnos. Tako je. I sada ti kilavi radovani... On ima ženu koju je prevario da će on njoj ovo ono, koju je slagao, i on s njom nema duhovnu zajednicu zato što je on neduhovan. On nema duhovnu komponentu. Ta devojka može da ima žena duhovnu komponentu, ali kako kad je on duhovno prazan, razumete? I sad on traži sreću, mesto da ima sreću sa tom duhovnom ženom koju mu je Bog dao, on traži neku problematičnu, isto telesnu, neku kao je on, i onda bude s njom jedna švelarka, ali nezadovoljan, pa traži drugu. I on traži nešto što ne postoji. Razumete? I ja mislim, i zato je nezadovoljna, ona je nesrećna. Tako. I na kraju on izvrši samoubistvo, ubije tamo nju, što je ona njega prevarila, a to što je on prevario svoju ženu 20 puta, to nema veze. I na kraju ona bude kriva, što je najgore. I na kraju žena mu je, ti si mene maltretirala, ja sam morao da bežim iz kuće od tebe i tako te neke priče. A da li oni mogu da se prevaspitaju, da se nekako pa, znate kako, modifikuju? U demokratskoj državi oni teško mogu da se prevaspituju, jer takav oblik ponašanja se ne smatra bolešću. U teokratiji, u dušanom carstvu, takvi kilavi radovani se smatraju bolesnim ljudima i oni treba da se leče. I onda postoje ustanove gde se oni leče. U demokratiji je to skandalozno. I onda vi imate u teokratiji, u dušanom carstvu, imate ustanovu koju vodi instruktor, kao na primjer dr. Branislav Peranović, i onda on ustane, ide da radi, nema da sedi u kafani po ceo dan, da nekog prevari za pare, pa neće da vrati, pa ne može da naplati. Znači, on se trenira da bude muž. I kada instruktor proceni da je on osposobljen da bude muž, i ima garanciju iz porodice, jer mora neko za njega da garantuje. U stara vremena, vi kad se ženite, odnosno kad se udajete, vi morate da dobijete od muža garancije ako se njemu nešto desi da vi ne ostanete samohrana majka. Znači, da će to bude njegov brat, stric. To je kao u banci. Da im prosto postoji neka garancija. U banci vi imate garanciju, žirante, ako se njemu nešto desi, ove će plati. A vi sad nemate, zato što je bračni ugovor nakaradan i devojka nema nikakvu zaštitu, taj bračni ugovor je stvarno jako loš i devojka, taj, ne znam, predozira se ili pogine ili se pobije s nekim i onda ona ostane samohrana majka i nema ko njoj da brine. Tako da su ti zakoni jako loši. Ali mi radimo na tome da se... A ko radi? Koja je vaša podrška? Samo sekundu da kažemo našim gledalcima ko hoće nešto da pita. Verujemo da imate puno pitanja. 011 40 40 500. Gospodin Miroljub je raspoložen da odgovori na sva vaša pitanja, je li tako? Verujem da će se uključiti isto mišljenici ili možda oni koji ne misle. Ne, nego sada... Isto kao vi. Da. I prošlo mi je kroz glavu da će sada muškarci misliti da ovo je emisija i razgovor protiv njih. U stvari ne. Nijedan muškarac meni nije rekao ovo nije istina. Oni samo ćute, gledaju i ono ne komentarišu i sklone se. Ali niko meni nije se suprostio i rekao, Miroljube, nisi upravo ovo, preteruješ ovo. To niko od muškaraca nije. Ako vas ne podržava, nebitno da su muškaraci, da li ima nekih ljudi koji su uopšte ne slušu sa vama? Ima puno njih koji ne podržavaju. Pa evo, malo pre smo pričali u jednoj emisiji, pisali su negativne komentare i tako, ne pišu samo... Tako da ima ljudi kojima se ne sviđa, koji smatruju da je to vraćanje u kameno doba, da je to zaostalo, da mi ne možemo sa guslama u Evropu, znači mi ne treba da pevamo o junaštvu i moralu i poštovanju žene, nego treba da pevamo o preljubi, o zaljubljivanju, o kafani. O porocima. O porocima. I sad pogledajte šta danas i muškarci slušaju pesme o kafanama, on je nju prevar i onda se u njega... Mislim, kakve su to pesme? A to muškarci vole. I to je slika tih, nisu to muškarci, to su kilavi radovani, tako da treba uvesti tu kategoriju
možda tamo kad se popunjava za ličnu kartu ili ono PayPal, pa ono, koja si, ono, koji si pol, ima muško, žensko, pa ne znam, kilavi Radovan i tako, mislim da bi trebalo uvesti... Polu muško, polu žensko, ali ko će to da klikne, nijedan muškarac za sebe ne bi rekao da je kilavi Radovan. Ne, ali znate kako, vi kad popunjavate tamo neku prijavu, neku aplikaciju, pita vas između ostalog šta ste završili od škole. I vi ne možete da kažete ja sam doktor nauka, razumete ako niste završili nikakvu školu. Tako i ovde, vi ako niste kilavi Radovan, treba da iznesete dokaze za tako nešto. Što znači da znate nešto da radite, da ste u stanju da brinete o sebi, da ste zdravi. Kako možda bude neko zdrav, muž koji puši duvan, pije alkohol, on razara svoje zdravlje. Kako, on, njemu je život skraće, svaki treći pušač će umreti od raka. I sutra će njegova žena da ostane bez muža i njegova deca će da ostane bez oca. Znači, on se ne ubraja u muškarca. A i zagađuje vazduh svog deteta. Samo zagađuje, pa naravno i pasivno pušenje i tako. I onda poslije kad se rodi bolesno dete, kriva žena. Nije prijatelju kriva žena, žena zdravo živjela, nego si ti pušio duvan i onda si izvršio, došlo do mutacije na tvojim polnim organima i došlo je do degeneracije i rodilo se dete bolesno. Znači, ti si između ostao kriv. Da. A odmah kriva žena, čekaj malo. Tako da, muškarci su za sve krivi, to je definitivno. A koliko su se miroljube žene promenile? Pa evo, pogledajte vi kakve su žene u Saudijskoj. Evo, vi verovatno imate kontakt svakodnevno i sa ženama i sa muškarcima. Znate kako, žene samo prate muškarce. Pogledajte vi kakve su žene u Saudijskoj Arabiji. Pogledajte kako su žene kod Amiša. Gledajte kako su žene u Americi, u Srbiji. Znači, žene su onakve kakvi su muškarci. Znači, nisu žene Amiša prisiljene da one sede pored svojih muževa. Nego su njihovi muževi stvorili takav ambijent da tim ženama bude lepo, da oni prihvate takav sistem vrednosti. Mm-hmm. Muslimani u Saudijskoj Arabiji su napravili ambijent da te žene prihvate taj sistem vrednosti. A kod nas mi ne promovišemo taj drevni srpski sistem vrednosti, gde su žene bile poštovane, gde su bile uvažavane. Mi danas muškarci ne rade na tome. Pa šta i onda... danas da radimo onda? Ka šta je u stvari ali, lek? To je ono što ja preporučujem, da svako na sebi radi. Znači ja pozivam mlade ljude, jer što je čovjek stariji, teže se menja. A hoćete da kažete da sve to mora da krene od muškarca? Muškarac treba... Vi kad čitate sve to pismo, tamo nemate ni jednu kritiku na račun žena. Stalno se kritikuju muškarci. Jer muškarci postavljaju zakon. Oni o svemu... Kad bi muškarci volili da žene nose dimije u Srbiji. Tako je. Ja vam kažem da bi sve žene nosile dimije, da bi... Jer muškarci to vole. Ali pošto muškarci vole miniće i vole da maštaju šta bi... Posebno ovi naši. Razumijem, posebno ovi naši problematični. Onda i onda tako da žene tu moraju da... Ali onda opet s druge strane, mi žene bi morale nešto da promenimo kako bi se možda njihova svest promenila. Žene, ono što žena najviše može da promeni, to je da izbegava te loše muškarce i da moj savjet... I mi kao majke da vaspitavamo naše sinove Ali ne možete vi da vaspitavate ako se dobro ne udate. Znači, zato ja savjetujem mlade, ja savjetujem mlade devojke. Ali jeste. Ja kažem ovako. Nemojte s muškarcima uopšte da razgovarate. To su prevaranti. Oni svaki priliku koriste da vas nešto prevare. Oni će da vam učine neku uslugu ovo ono da bi vas prevarili, da bi se lažno prikazali. Znači, Miroljub, imamo nekoga na telefonskoj liniji. Ja jedva čekam da čujem da čujemo. Dobar dan. Ko je sa nama? Dobar dan. Izvolite, odakle zovete i kako se vi zovete? Miroslav. Miroslav, izvolite, da li imate neko pitanje za naše gosta? Pa imam, sad da ga pitam kad lepo tako zna da priča. Dobro, da čujemo pitanje. Neka mi je samo objasni šta će, znači, siromašni ne treba da se žene. Mi treba pustiti da ostanu nečenje i da nemamo dovoljno dece i priraštaja stanovništva, kako on priča. Jer samo bogati mogu po tome kao što je on, da se žene i da imaju porodicu. Mm-hmm. Hvala vam ne na pitanju. Nemate ništa glavom, jer ja gledam i vas direktno, a mogu da vam kažem jednu stvar, da ste vi kao voditelj ga pogrešili uopće osobu koju ste doveli tu da tako nešto uopće priča i komentariše pojedine stvari. Mm-hmm. Svakako, evo, dobit ćete odgovor na vaše pitanje. Kod nas u emisiji gostuju ljudi različitih profila iz različitih oblasti, tako da kao što se gospodin Miroljub nekome dopada, nekome se ne dopada, ali mene vrlo interesuje odgovor na ovo pitanje. Hvala svakako što nas pratite. Šta kažete na ovo što je gospodin pitao? Dobro pitanje je postavio. Nekako možda bi se i zaključilo ovo na osnovu vaše priče. Pa znate šta, to je kao da pitate... A zašto ne može svako od nas da igra u Real Madridu ili u Crvenoj zvezdi ili u Partizanu? Znači, prijatelju, ti ako hoćeš da igraš u Real Madridu, moraš da
naučiš da igraš fudbal dobro i da dođeš kod dobrog trenera da te istrenira da igraš u Real Madridu. Viši oblik kvalitetnog života je brak, porodica. Ljudi koji su siromašni, nisu oni siromašni zato što nemaju da jedu, nego zato što neće da nauče da rade. Znači, ako hoćeš, prijatelju, da budeš bogat, i materijalno i duhovno, trebaš da se prvo naučiš da radiš. Znači, imaš, ne samo ovaj gost koji se uključio sada, nego bilo koji. Znači, trebaš, prijatelju, da odeš kod čoveka koji zna da radi, da naučiš da radiš. Evo, ja znam da, primjer, pored mog sela u gradu Leskovcu, vi imate, ja znam za 4 autoelektričara. Vi kad biste imali još 40 autoelektričara, svi bi mogli da rade. Znači, vi ne možete dođete na red. Dakle, mi ovde ne govorimo da samo bogat čovek može da se oženi, već sposoban, radan, vredan. Evo, ja, na primjer, ja nemam velika primanja materijala. Ili ja gledam da podesim niti sebi... Niti ste vi rekli da ste bogati. Ja gledam da podesim... Stara izreka kaže, nije bogat onaj koji puno ima, nego onaj kome malo treba. Znači, kad ti organizuješ sebi život, ti možeš da živiš u prirodi kao što živi vuk, medved, lisica. Ja na mom imanju imam moju hranu, imam moj ogrev, imam moju vodu, imam moj objekat gde živim, to se jednom napravi za sva vremena. Jeste to nasledili ili ste vi to napravili? Ja sam nasledio jednu stariju kuću, pa sam ja to renovirao i tako dalje. Moj otac je više bio za tu opciju. Moj otac je školovao, završao to neke škole, radio sistemu, a od toga vajde nema. I zato ja decu učim da od sistema nema vajde, nego da se uče da rade, da budu svoje gazde, da budu domaćini. Zanata svoje ruke, to hoćete. Pa da, da će to da bude medicina, da će bude arhitektura, da će bude autoelektrika, da će bude dobar mislim, vi sad imate pristup internetu gde možete praktično sve da naučite, imate puno klinaca, nauči preko interneta da radi web dizajn, da radi u Photoshopu, da dizajnjera, da radi video editing i on lako nađe posao. Jer, znate, vi kad preko interneta aplicirate i kad se pokaže na internetu da nešto znate da radite, ljudi to prate, spremni su da plate i tako dalje i tako dalje. Tako da... Dakle, žene se sposobni, vredni, radni, a ne bogati. Da, ako je, znači... A nije sad bogat, nije bogat neko ko ima velike kuće, vozi skupa kola, šta... On je možda materijalno bogat, ali on mora da bude duhovno bogat pod broj jedan. Kad je on duhovno bogat, onda on zna i male materijalne stvari da iskoristi i da svoje ženi i porodici omogući da im bude prijatno. Znači... Da. Opet imamo telefonsko uključenje. Halo, sve? Dobar dan, ko je sa nama? Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, ko je sa nama? Dobar dan, Petronijević. Samo da pozdravim gospodina i da kažem da je sve u pravu i da je pravi čovek i da samo sreće da su naši tako muškarci i da žene slušaju muškarce, sve bi drugačije bilo. Je li imate neko pitanje konkretno? A nemam pitanja, samo da pozdravim i da kažem da je sve u pravu. Znači, kamo sreće, sve se od kuće dešava, znači, majka uči ćerku kako treba da se ponaša. Znači, naši muškarci su počeli da rade po kućama, da sređuju, da peru sudove dok one sede i čitaju i gledaju po kompjuteru, precuraju po mobilnom. Decu ne gledaju, ne uče matematiku decu, deca nam ne znaju tablicu množenja. Eto, to je ono što stvarno će uništiti naše pravoslavlje i u crkvu treba deca u ime Boga da idu normalno ko veruje, nadam se da će više ih da ih veruje. I eto, mislim da je čovjek sasvim u pravu i nemojte uopšte da ga grdite, niti ne, uopšte ne volim kada ga grde. Evo, iskreno, kaže, blago njegovoj supruzi i njegovoj deci. Pa, uglavnom se i bune samo muškarci, ja bih tako rekla. Ne znam da se muškarci bune, ako su pravi muškarci, neće da se bune, da vam iskreno kažem. Tako je, gospođo, slažemo se sa vama. A da li ste vi zadovoljni vašim izborom? S obzirom da ste nas slušali, da već znate o čemu gospodin Miroljub govori, da li ste vi zadovoljni kako ste odabrali vašeg partnera? Ja sam bila zadovoljna, sad više nisam u braku. Zbog istih tih razloga zbog kojih je gospodin Miroljub govorio, prema tome, bolje je ovako biti sam nego se mučiti s nekim i gledati ga kako ne treba. Eto. Gospođo, savršeno se slažem sa vama. Hvala vam mnogo što nas pratite. Ali bi valjalo i naše devojke i žene da se potrude oko muškaraca. Yes. I da bude sve u kući kako treba i onda bi bilo sve u redu. A jesu žene danas mnogo odgovornije od muškaraca? Ne bih rekla. Ne bih rekla. Dignu ruke i uživaju i gledaju po mobilnom i kompjuteru i hoće da i muškarci rade po kući, da peru, da čiste, da peglaju veš, da gledaju deca, a one će da pečaju po mobilnom i... Mislim da to nije u redu. Uradi sve, završi. Ja nisam protiv toga da muškarci ne rade. Znači, neka rade zajedno, neka zajedno završe sve što imaju, pa onda da zajedno i prošetaju i odu u život i u društvo i sve.
A ne, boga mi, naše devojke i ženice krenule uveče da izlaze sa drugarica, a muškarci se da ih tuvaju kući decu. Evo, sad ćemo da čujemo šta kaže Miroljub na tu vašu priču. Hvala što ste se uključili. Hvala što ste se uključili i što nas pratite. Ostanite i dalje uz nas. Jel vi podržavate? Pa, znate šta, muškarci tako izbjegavaju odgovornost. Kao, evo, ja ću da skuvam, evo, ja ću da operem, evo, ja ću... Čekaj, prijatelju, ti treba da obezbediš ženi da ona može da funkcioniše, da ti da pereš i da kuvaš, to može bilo ko da uradi. A šta kažete na to da oni ostanu kod kuće, da žene izlaze? Ima, sigurno sam da postoji takva žena. Takva primjera, da. Mislim da je, ako ti ženi napraviš da je lepo u kući, ona neće nigde ni ići. Ona neće nigde izlazi. Evo, izvoli, šta ti imaš da ideš u restoran? Evo, da ćemo napravimo restoran. Ja mom detetu napravim igraonicu kod kuće. Evo ti igraonica, moraš ti ideš u igraonicu i kupim sve što treba. Napravim jednu igraonicu u dvorištu, jednu napravim u kući kad je zima. Šta imaš da ideš na bazinu, napravim... Ali Miroljube, sad će ponovo reći neki naš gledao, da ste vi bogati i možete onda to da priuštite. Nije tačno, to je samo pitanje ljubavi. Evo, pogledajte, jedan tobogan košta 3000 dinara plastični za dete. Mislim, jedna trambolina košta 6-7 hiljada dinara. Mislim, to je sve jeftino, ali kad vi nemate ljubavi, onda vi... Ili kad nemate znanje. Znate kako pričaju muškarci koji, kao ovo što kaže, siromašni? Nisu oni uopšte siromašni, oni jednostavno ne znaju da rade. Oni, kad vi s njima pričate o poslu, kao treba mi 20, 30, 50 hiljada evra da započnem posao. To nije tačno. Ti kad imaš znanje, tebi ne treba uopšte nikav novac. Ti uđeš na internet i reklamiraš svoje znanje i pričaš to što znaš i ti lako možeš da naplatiš kad ti imaš znanje. Ti kad nemaš znanje, tebi trebaju neki milioni da iznajmiš lokal. I to su samo izgovori za njihovo neznanje. I kao privilegija bogatih je da oni srećno žive. A vi kad pogledate, najviše nesrećnih ljudi ima u materijalno najbogatijim zemljama zato što su oni duhovno siromašni. Oni su duhovno siromašni. Ja sam imao priliku to da vidim kad sam bio u Americi i u zapadnoj Evropi. Tamo su ljudi jako duhovno siromašni i zato su oni nesrećni. Raspadnuti brakovi, deca problematična, maletnička delikvencija na visokom nivou, droga i svi drugi oblici nemoralnog. Mi smo još uvek se duhovno koliko toliko sačuvarili, mislim, mi propadamo, ali u poređenju sa Zapadom mi smo još daleko ispred njih i zato je u Srbiji mnogo kvalitetnije se živi nego na Zapadu, zato što ovde je, imate veći izbor tog duhovnog bogatstva, kao što su kulturno-umetničke svečanosti, pa kosidbe, pa gusarske večeri, pa evo narodna muzika. Gde vi imate da čujete u regionu narodnu muziku? To možete čujete ovako na vašoj televiziji, na još par televizija. Vi na Zapadu, to je malte nezabranjeno. Samo imate neko vrtenje glavom, neko padanje u trans, neka droga. Kod nas ono popiju pivo, ne znam, rakiju. To je još blaga droga, razumete? Ali ovdje imate neku narodnu muziku i nešto što ipak ima neke veze sa tradicijom. A ono tamo na Zapadu, to je luda kuća, mislim, kad vidite šta se radi. A ovo što je rekla gospođa, da je ona izabrala partnera po svojoj meri, onda kasnije kada nije bila zadovoljna ga je ostavila, da li se vi slažete sa tim da u životu ne treba prosto ništa trpeti, nego kada niste zadovoljni, saseći to? Ili ste i u tom smislu patrijarhalni, pa onda kada se ga već odabrala, budi sa njim do kraja života? Ne. Gledajte, vi, ovo što se ovoj ženi desilo je dobar nauk mladim ženama. Zašto je ona loše izabrala tog svog partnera? Zato što nije poštovala principe odabira dobrog partnera. Znači, moraš da pitaš starijeg, iskusnijeg muškarca da ti preporuči, da ti savjetuje. Jer muškarci su takvi prevaranti. Oni se tako maskiraju, tako glume. I onda devojka jednostavno ona ne može to da prepozna. Razumete? To je odlazak na minsko polje. Ali ona zato konsultuje starijeg pametnijeg i kaže, vidi, jel možeš ti da mi... Može ona da pita, šta ti misliš o onom tamo Peri Periću? Kaže, beži od njega, on je problematičan. Jel možeš ti da mi preporučiš nekog? Vidi, ja mogu ti preporučiti. Ali srce ne bira, Miroljube, ne možemo baš tako. Vidite, nije to samo, treba srce da bude. Ja nisam rekao da se srce isključi. Ja nisam rekao srce, ali vi kad imate ovde na izboru 10 momaka i svi su sposobni da budu muževi, onda vi birate koga ćete. Ali, da biste vi mogli da birate, morate vi da budete zategnuti, doterani, ne samo materijalno, nego duhovno. Jer ono što je najlepše kod žene i kod muškarca, to je karakter. Evo, navešću vam primjer jednog mog poznanika, nije mi prijatelj. On je bio zapeo da oženi jednu devojku koja je bila ovako zgodna, dobar seksualni objekat, ali bila je duhovno katastrofa. Ali on to nije video, on je samo gledao njeno telo i on je želeo po svaku cenu da se s njom oženi i onda je on joj nudio kule, gradove, obećavao, poklone, ovo. I na kraju on ju oženio. Posle mesec dana on kaže, Miroljube, znaš šta, gadi mi se s njom da legnem u krevet.
Kaže, zgadi. Kaže, kad sam upoznao njen karakter, kaže, to je crna pogibija, kaže, to što je onako fizički, to ti... I to je slika te priče, evo, ova gospođa koja je doživjela tu... Jer, znate, studije pokazuju da ono što najviše pogađa mlade ljude je raskica partnera. Znači, svaki onaj koji je nekad bio samo zaljubljen, ne da je imao neku fizičku vezu ili neku dublju vezu sa osobom suprotnog pola, pa kad to pukne, to su stravični bolovi. I stravične povrede. Ali dobro, to je život, Miroljube. Nije to život. Zašto vi idete na Minsko polje da eksplodirate ili idete na utakmicu da vas neko isprebija bez upalika? Ne desi se ako vi ne idete na takav mes. Znači, vi konsultujete pametnog čovjeka i kažete, vidi, ja hoću sudem, ali možda mi preporučiš nekog, to bi ja preporučio. I onda dobro, on kaže, taj pametan čovjek ste svakako vi, je li tako? Gledajte, ako vi procite da sam ja pametan, vi onda mene konsultujete. Ako... Ali koja je verovatnoća uspeha kada vas 100%. Neko tako posvali? A pogledajte vi u stare vremena kad se tako su ljudi ženili. Nije bilo razvoda brakova. Pa možda nisu smeli da se razvedu. Ko zna da su bili srećni? Ako nisu smeli, pa gledajte. Znate kako u stara vremena bilo? Devojka suda, ona ima garanciju od porodice te familije, odakle mladoženja, da će onda bude dobar muž. I sad pazite, on dođe kući da prije pijan, poče da se istre sa ženi. To ako se desi, dolazi njegov otac ili brat. Svi reaguju. Odmah reaguju i kažu, slušaj ovako, još jednom ako ti se to ponovi, da nam brukaš porodicu, pa za koga će moj sin sutra s oženika čuju da imamo brasenika koji je razbojnik? Niko neće teti da se reći ovo je najgora familija. Znači, još jednom ako ti se desi da si ti došao kući pijan, da se ti brecao na ženu ili da si slučajno da pomisliš da je udariš, oni bi ga likvidirali. Ali to je bilo drugačije, tada se čuva obraz, što bi se reklo danas, više tog obraza nema. Gledajte, još uvek postoje porodice, ima ih mnogo manje nego u stara vremena, gde se te stvari čuvaju. I sad kako da devojka to sazna? Tako što konsultuje starijeg muškarca koji je u toj priči i ona kaže, vidi, ti ne možda nađe, ali ja ću da te posavetujem. Evo ima ona familija, ima ove. Evo, i onda bez obaveze, evo, ti ćemo tamo na ručak. Odamo mi na ručak, oni spreme, sjedne taj momak, vi ga skenirate, on tu progovori 2-3 da vidite kako... I vi, idemo kući, ništa. Ako a društvene mreže, onda on pošalje poruku na društvene mreže. Ne može onda poslije vam, kad vi niste na društvenim mrežama, vi njega blokirate. Vi tačno možete da blokirate i telefon i sve. Vi uđete na društvene mreže i vi se dopisujete s kim vi hoćete, nećete se dopisujete sa nekim dijabolicima. Miroljube, kad smo već spomenuli te društvene mreže, koliko danas one utiču, loše ili dobro? Pa gledajte, društvene mreže su same po sebi neutralne. To je kao kad biste rekli koliko utiče štetno televizija. Vi na televiziji imate mnoge korisne programe, ali ljudi biraju da gledaju loše programe, isto na društvenim vezama. Ko brani ljudima da se preko društvenih mreža dopisuju, na primjer, ljudi koji pripadaju istom kulturno-umetničkom društvu, interesuju se, ne znam, za fizičku lepotu, za trening, za zdrav život. I oni tu mogu da se povežu. Međutim, tu se povezuju i ljudi koji su problematični, koji se sa aspekta demokratije smatraju da je to slobodan izbor. I onda oni šire zarazu na duhovnim mrežama, prikazuju se lažno, isto kao i Kilavi Radovani što se lažno prikazuju. I sad se pojavi neki bajas, naslikao se tamo, u Photoshopu se doterao i sad on laže na devojku koja će da se upeca. Pametna devojka neće da si možete komunicirati. Pa valjda će ga videti uživo, da je to sve Photoshop. Znate šta, kad ona njega vidi uživo, hoćete da pričam, šta se može se desi? E, hoćeš, i onda nađu se na piću, ovo ono, on joj sipa nešto u piće. I ona se posle samo probudi na Tajlandu. Ali to je već neki katastrofalan scenarij. Pa znate koliko, pa toga ima koliko hoćete. Toga imate koliko hoćete. Znači vi tu rizikujete da vam se svašta desi. Možete da budete, da vam sipa nešto u piće pa da doživite svakake neprijatnosti. Zato smo, muškarci su našminkani krokodili, to trebate da znate, i sa njima nikakve komunikacije. Kilavi, radovani, našminkani krokodili. I on samo se folira, glumi, a ono nema ker za šta da ga ugrize. Razumete? I onda i kad vas pozove na piće, on iznajmi stan od nekog prijatelja, pa da se lažno predstavi, on živi tamo u nekoj šupi, razumete? Pa jeste. To su prevare, znate kakvi su to muškarci prevarati. Zato od muškaraca što dalje da beže devojke, to je bolje za njih. Jer vidite, vi ste u stare vremena imali, na primjer, muške gimnazije, ženske gimnazije. Da bi se devojke sačuvale od ovih problematičnih. I tako su devojke sačuvane. Ali one su bežale iz tih gimnazije, pa se nalazile krišom. Zavese, bežale su zato što njihovi oči im nisu omogućili da one, a ova druga strana satanistička je promovisila taj koncept slobodne ljubavi, zabavljanja. I onda imamo ovo što danas imamo, znači, treba i mladim ljudima objasniti zašto je lepo da postoji brak, šta znači biti dobar muž, šta znači biti dobra supruga. Najveća sreća je biti roditelj, to ja mogu da kažem. Evo, pogledajte Novaka Đokovića,
osvaja tamo sve turnire i on kaže, najlepša stvar, kaže, koja mi se desila kad igram tenis, kaže, kad sam sa tribina čuo glas moga sina koji viče tata. Tako je, da. To je njemu lepše nego sve pobjede. Naravno. Tako da biti roditelj, to je najlepša stvar, ali kad ste vi roditelj, a u braku ste sa nekim problematičnim čovekom, onda je to crna pogibija, onda morate da uradite da biste spasili živu glavu kova žena što je morala da pobegne od to. Ili je vjerojatno on sam otišao, on je vjerojatno našao neku problematičnu i ostavio je... Sličan se sličom raduje na kraju. Tako je, da. Tako je. Pa ne znam, Mira Ljube, šta da kažem. U svakom slučaju me sada interesuje, s obzirom da postoji neki novi naziv za žene, a to su sponzoruše. Ako gledaju novac, odmah kažu za nju, one sponzoruša. Koliko danas žena treba da gleda taj materijalni deo? Apsolutno treba da gleda. Dakle, ona nije sponzoruša ako to gleda? Ona nije sponzoruša ako ona traži da muž njoj može da obezbedi da ona ne mora ništa da radi. Znači, ja hoću... Onda kažu da su to paraziti, sponzoruše, hoće da žive na tuđoj grbači. Ali muž je već neki dalji korak. Treba doći do muža. Šta ćemo prvo sa zabavljanjem sa... Gledajte, vi ako se... Ne može odmah brak. Gledajte, vi ako uđete u zabavljanje, onda idete na misko polje. Da. Znači, vi ako hoćete da testirate muškarca, nećete da ga testirate kroz zabavljanje. Jer on će tu da glumi i da laže. Da se pretvara i da vam kupuje poklon i da vas izvodi na razna mesta, da se lažno prikaže i da vas navuče na tanak led. A koliko oni mogu toliko da glume? Molim? Koji vremenski period mogu da glume? Molim vas, pa muškarci gledaju filmove po ceo dan i uče kako da glume. Svi ovi današnji muškarci nemaju diplome. Još sam ja imala što je završio akademiju, pa da, to je još gore. Gledajte, danas muškarci nisu završili glumačku akademiju, ali svi koda su doktorirali. I oni znaju sve fazone. I onda kad sednu u kafanu ili u kafić, oni prepričavaju iskustva kako glume, kako se pretvaraju. I onda jedan od druga skidaju fazone. Od ovih starih, ovi mlađi uče, ovi mladi lavovi, od ovih starih vukova koji su svi se izgrbavili od duvana i od alkohola, ali oni pričaju kako su oni... švaleri, oni su, razumete, ono, zavodnici. I onda ovi mladi se uče od njih, jer nemaju kući očeve da ih uče pametnim stvarima. I onda oni se pretvaraju. Tako da, toko su muškarci namazani, to je, mislim, zato je najbolje devojkama. Beži od njih, razumete, u velikom luku. Nemoj da ideš tamo gde su oni. I samo preko... Dakle, današnja žena, ukoliko gleda čime se bavi, da li je uspešan, koliko zarađuje, da li on uopšte može da izdržava tu poru, ona nije sponzoruša, ona samo žena koja ima mozak, koja je razmišljala tri korak unapred. To je žena koja je mozak uključen, ali ja opet kažem, žena ne može, muškarci su takvi prevaranti, da žena ne može samostalno. Dakle, menadžer je to neophodan. Menadžer je neophodan, jer muškarci, žena ne može da proceni, to su takve prevare koje muškarci su razradili. To je neverovatno. Još pogotovo kad su pod dejstvom alkohola, onda ih opsednu demoni, onda tek se onda pretvaraju i foliraju. A Miroljub, da li menadžer mora da bude muškarac ili to može da bude i žena? Može da bude žena. Žena koja je iskusna, koja zna... Iskusna žena. Znači, koja je iskusna, koja je dobra domaćica, koja ima životnog iskustva, koja je videla... Prošla. Razumeteš, prošla, zna sve to što... Da li ona mora da ima odgovarajućeg, zrelog, zdravog partnera? Pa, sigurno. Mislim, to je poželjno, jer ako... Pazite, postoje žene koje žive samostalno zato što su se opekli u životu i nije imao ko da ih nauči. Sad one znaju znanje, iako ona nema sada muža, živi samostalno, evo kao ova žena što se javila, ona može da vam kaže, znate šta, evo ja nemam muža, mislim, imala sam jer nisam znala te neke stvari koje sada znam i ja te, ćeri, savjetujem, nemoj to, nemoj ovo, a ovo gledaj ovo, a gledaj ovo, a ovo, ovo. Tako je, prošla, videla i prosto zna da prepozna. Ali mlade devojke... se navlače na te prevare. Vi kad pogledate, evo, na primjer, ove spotove. Svi ti muškarci, ti pevači i ovi, svi na spotovima, ne samo domaći, vi, oni su tu našminkani, doterani, zategnuti i tako dalje. Vi kad vidite u prirodnom stanju, nisu oni baš taki. To je prva stvar. Drugo, vi kad sedete s njima pa malo popričate, vidite da su šupi, da su tanki. Tako da svi ti muškarci što se hvale svojim automobilima, garderobom, vi vidite da su oni duhovno tanki. Tako da, ono što je glavna karakteristika ozbiljnog muškarca, to je da se on svojim radom i rezultatima eksponira, a ne spoljnom manifestacijom došao automobilom, a to digao kredit u banci i ono, razumete, stenje... I ja ću morati da mu otplaćujem. Razumete, na kraju ćete vi morati da mu otplaćujem, možda zato i traži da se ženi neko koja može da mu otplaći. A Miroljube, vi ste rekli koje pitanje treba, odnosno koje pitanje treba postaviti jednoj ženi, a koje pitanje treba jedan menadžer da postavi u tom potencijalnom mladoženji? Da li si ti u stanju da izdržavaš ženu? On će reći uvek da, tu nema priče. Evo, on traži garancije.
Da vidimo šta ti prijatelju znaš da radiš. Evo dođu kod mene ljudi i kaže, e, Miroljube, ja sam gledao tvoje emisije, ja isto verujem u Boga kao ti, ja sam pobožan. Evo istina. Ja kažem, prijatelju, šta ti znaš da radiš? Pa ja sam studira 10 godina neki tamo, neki blejački fakultet. Rekao, prijatelju, pa šta ti znaš da radiš? Kakav si ti pobožan čovjek, ne znaš ništa da radiš. Ne tražiš od tebe da imaš fakultetsku diplomu. Znaš nešto da radiš? Možda znaš da lepiš plakate po gradu, to je dobra lova. Možda znaš da popravljaš kompjutere preko interneta, držiš instrukcije iz matematike. Nešto radiš da se izdržavaš. Ko te izdržava? Pa evo, mama i tata, samo dok završim fakultet, daju mi 200 dinara dnevno za pivo i za cigare. Kakav je on pobožan čovjek? Razumete, to je, tako da to je neozbiljno. Ali vi kad vidite, menadžer, šta ti znaš da radiš? Onda vidi iz koje familije. Vidi kakav mu je otac. Vidi kakav mu je majka. To se sve gleda. Je li ima u familiji neko da je bio bolestan? Nema. Imaju privatan porodični biznis. Da vidimo gde će ta devojka da dođe, u kakvu kuću. Da vidimo da li ova svekrva nije neka oštrokondža, neka veštica koja će krv da pije snaje, razumiješ? Vidiš tamo, aha, to se odno sve raspita. A sve kad to uzmete u obzir, ništa ne ostane. I onda vi kad vidite sve to, razumete, a ne dođe devojka tamo, razumete. Jer pazite, mora sve da bude skockano. Džabe je dobar momak, dobar svekar, svekrva, neka krvopija. Koja će da pije krv sve? Jao, kad bi vi znali kako je to teško. Kad bi vi znali šta je trenutno na tržištu. A teško, znate zašto? Zato što vi, devojke, hoćete to da nađete, vi to ne znate. Dakle, menadžer. Morate da angažujete nekog ko je iskusan. Miroljube, mi sve to znamo u teoriji, ali naći to u praksi je skoro pa nemoguće. Kako? Pa evo imate u Beogradu, imate Vukojicu Sandića, domaćina prvog reda. Koliko ima godina? On je stari od mene godinu dana, ima 54 godine. Aha, dakle, njega predlažete za menadžera. Njega predlažem za menadžera. Dođeš kod Vukojice Sandića. Aha, ja sam mislila da nam nudite nekako. Ne. On je ozbiljan čovjek, ima 4 ćerke. Domaćin čovjek, znate kako. I onda dođete kod njega. Ma imam mi vas, nije nama to problem. Dobro, tu sam ja, nije problem. Ali pošto ja ne živim u Beogradu, preselio sam se na selo. Niste vi preko sveta, tu ste u blizini. Znači, evo imate tu, pošto živite u Beogradu, imate tu Vukojicu Sandić, ima tu puno dobrih, sposobnih, pametnih ljudi u Beogradu. Evo, ja sam naveo samo Vukojicu Sandić, imate Slavka Jeknića, imate Đoka Koprivicu, ima puno Čedomira Čavića, imate puno pametnih ljudi. Se vi družite svi međusobno? Kako da ne? Kako da mi organizujemo festivale, druženja, više puta. I kada će biti uskoro neki festival druženja da dođemo mi sa našim potencijalnim? Biće sad u septembru jedan festival Guslara. To je samo povod da se mi družimo. Naravno, da. I tu dolaze, znate kakvi momci, domaćini, razumete, ima tu ljudi koji... Slobodni, koji imaju biznis, ali koji se interesuju za duhovne stvari i koji poštuju te tradicionalne vrednosti i onda vi kad se udate za njega. To je kao da ste u stara vremena da ste se udali, razumete, imate, vi ste ispoštovani. Dirali te ko, falili ti što. I to je pitanje koje ti se svaki dan postavlja po 15 puta. I on gleda, jer on zna da njemu cijela njegova životna karijera zavisi od žene. On ako nema dobru ženu, njemu je sve nula. On ako nema dobru ženu, on ne može da ima zdravu i dobru decu, vaspitanu decu. I šta ti vredi svo to imanje i bogatstvo? Šta ćeš tim da nosiš u grob? Tvoji spomenici i ono što je ostalo iza tebe, to su dobri ljudi. Evo pogledajte Boguljuba Karića koji je pre neki dan oženio sina. Pa ima veće radosti, razumete, sin mu se oženio. Razumete, pa drugi, pa njegov bratanac. I svi žive složno, poštuju se, rade biznis. Dakle, porodica je osnovna ćelija društva, kao što smo i učili u osnovnoj školi. I tu imate pravu ljubav od dece, deca vas vole. A ovo su sve foliranti, prevaranti, lažna ljubav, ja ću ovo, lažna obećanja. A Miroljube, recite mi za kraj, koliko je sve ovo moguće u praksi naći? Koliko je realno da se Dušanov zakonik primeni u današnje vreme? Sve ovo što vi pričate, da li je to moguće da se proširi na neko veće tržište? Apsolutno moguće. Evo, ja mogu da vam kažem da veliki broj mladih ljudi prati ovo što ja pričam. Mislim, vidim po internetu da su veliki pregledi. Tako da mnogo ljudi ovo prati. I vas žene zaista obožavaju. Pa znate šta, ja samo kažem, ja kažem realno ono što jeste da ovaj svet propada bez žena. A svet propada jer muškarci ne ulažu u žene, nego ulažu u automobile, u kuće, u italijanske pločice, u persijske tepihe, mesto da ulažu u ženu. Razumete, tako da sve je to moguće, ali ja predlažem devojkama da umjesto da idu po kafićima, splavovima i na druga minska polja gde se skupljaju kilavi radovani koji glume da su šmekeri, muževi, ovo ono, da odu, na primjer, u kulturno-umetničko društvo gde se igra folklor, guslarska društva, etnopevači. Evo, na televiziji Grand ima tih narodne muzike. Sigurno da bi mnoge etnopevačice mogle tu da se eksponiraju i da otpevaju
i da budu promovisani i tako dalje, tako dalje. Tako da samo da devojke promene mesta gde izlaze, tako je, da uveče idu na vreme da spavaju, preko dana da izađu na tako fina mesta, izađu u prirodu. Evo ima, na primjer, kosidba na Rajcu. Dođite, pa kosidba na Marovcu. Tu dolaze dobri domaćini koji ovako bave se malo i oni su mnogo lepše građe nego i pumpađije u teretanama. A kakve oni vole žene? Oni vole žene prirodne, jednostavne, u koje će oni moći da ulažu. A znate, kada on vidi da on može sve što ima da uloži u nju kad je ona problematična... Kad je ona već sve uložila u sve. Kad je ona, razumete, zastranila, razumete, ona će sve to da potroši tamo nekom splavu. Nju ne interesuje da neko njoj brine, da neko nju voli, da neko nju drži kao malo vlode na dlanu. Ona sve gleda kroz torbe, cipele. Ona gleda kroz torbe, ona misle će to da je usreći, zato su one nesrećne. Ali svaka roba ima svog kupca. Svaka roba ima svog kupca, ali ja samo hoću da kažem da devojke koje hoće da nađu dobro, mogu da nađu, ima u Srbiji. Ako nema u Srbiji, vi danas imate internet gde možete iz celog sveta da se s njim vidite, da pričate, da dovedete menadžera da ga proceni. Znači, sad su mogućnosti mnogo, mnogo veće, samo treba ići tom uskom stazom. Kako kaže Isus, idite uskom stazom, jer su uska staza uzak put koji vode u život, a široka su put. Široki put i široka vrata su koji vode u propast. Tako da pozivam devojke da dolaze, da idu na neka druga mesta, ne na ovakve. A neko predavanje, da li ćete možda održati ubrzo? Ja držim predavanje, eto, kad me pozovu, uglavnom ima na internetu, tako da ako bude bilo, bit ćete obavešteni. Pa... Dobro, bit ćete vi ponovo ovde kod nas. Biće mi zadovoljstvo. Hvala mnogo što ste bili danas naš gost. Hvala. Puno vam hvala, Miroljube. Mi smo zaista uživali, uvek nešto novo naučimo. Nadam se da su tako i naši gledalci. I eto, družimo se vrlo brzo sa nekom novom temom. Važi, hvala još jedan put. Mi slušamo jednu pesmu, pa se onda vraćamo u studiju i pridružuju se novi gosti.